ti kada si u prirodi, tebi mozak non stop razmišlja, ne razmišljaš o problemima, ne razmišljaš o nekim, da kažemo, glupostima, o glupim stvarima, šta ćeš da uradiš. Ti kada si u prirodi, na onom svežem vazduhu, među životinjama, među, da kažemo, nekom rekom, drugačije, te hemijski procesi u mozgu su potpuno drugačiji. Ćao, dobrodošli u novu epizodu podcasta Praskozorje. Tu smo nakon kraće letnje pauze. Sa nama je danas Marko Travar, najmlađi travar u Srbiji. Si dalje najmlađi, je li tako? Pa još uvek, da kažemo, najmlađi jes. I dalje, često u novinama kad pronalazim neki naslov u vezi tebe, uvek je to na akcentu da si najmlađi. Kada si počeo da se baviš i kako? Pa evo da ti počeo sam pre 5 godina da se bavim, da kažemo, izučavanjem tih lekovitih biljaka, prirode. Sasvim slučajno išao sam sa mojim komšijom, pošto ja živim u Ostružnici i ja sam znao da tu postoji kod nas ta šuma jedna koja je ovako veća, ali nikad nisam bio tu, da kažemo, u samoj šumi da vidim šta se nalazi. I onda jednog dana je on došao kod mene i rekli smo da idemo da beremo, to je on je tražio, da li trebala mu je pomoć da idemo da beremo taj sremuš. Ja nikad nisam čuo šta je to sremuš, kakva je to biljka. Kaže, to ti je kao beli luk. Da. I sad ja u šumi si, a ima kao beloga luka. I sad to ajde idemo, zainteresovala me ta priča. I onda sam ja otišao sa njime i sa mojim ocem. Došli smo do tog mesta, ja kad sam ušao, ja sam se prvo iznenadio da na svega 5 km od moje kuće postoji onakav raj. Znači bile su 2 potočića, tačno se sećam, mir, tišina, ptičice su cvrkutale, ja sam se tu odmah već na prvu loptu, da kažemo, pozitivno sam se iznenadio. I ništa, mi smo tu ušli i onda mi on pokazao, ovo vidiš, ovo ti je sremuš, i mi smo to brali, s tim što on nije imao, da kažemo, nema ni dan danas neko veliko znanje o tome, samo je znao, ovo ti je to i to je to. Ja sam ga pitao za neke biljke koji su tu bile u okolini, nije znao da ih prepozna i generalno to me onako malo zainteresovalo, hteo sam da saznam šta je to. I posle sam, možemo i tome kasnije pričamo, koji su smrtonosno otrovne biljke. I naravno da sam mogao tu da nastradam, ne samo da kažem da iskoristim tu prednost te lekovite biljke. Tako da to je moj neki prvi, da kažemo, susret sa tim nekim lekovitim biljkama. Naravno i kao smo bili mali, vidjeli smo šta je maslačak, šta je kopriva, ali ljudi su nam pričali samo, vidi, ovo ti se zove ovako i to je to. Ništa nam nisu malo proširili priču o tome kako možemo biljku da iskoristimo, na koji način. I generalno tako je, da kažemo, moj neki prvi kontakt sa time, sa, da kažemo, travarstvom i lekovitim biljkama, bio je, znači, 2017. godine. Išao sam, znači, sa komšijom do šume, videli smo šta je kako, ja sam se tu oduševio, kad sam probao tu biljku, ona je stvarno imala ukus. Sremuš, pričamo sremuš. Tako je, znači, kada sam probao tu biljku sremuš, ona je stvarno imala ukus, mislim ima i sada, na beli luk. I ja sam se tu još više iznenadio. Divlji beli luk. Tako, na divlji beli luk, ja sam se tu baš pozitivno iznenadio i tako da kažemo, to je sam početak mog bavljenja ovime što se i dan danas bavim. A kaži mi, koliko otprilike ljudi se bavi travarstvom u Srbiji? Jako mali broj ljudi, da kažemo, ajde par desetina, i to tendencija da će biti sve manje i manje, to su, da kažemo, uglavnom sve stariji ljudi. Kad kažem stariji, drugi, da kažemo, čovek koji je na toj nekoj top listi ili kako nazvam, na toj piramidi je stariji od mene duplo. Znači ja imam 23 godine, on ima 46. Tako. Otprilike sad, ne znam, parafraziram, oko 45, 6, tako. A kaži mi, od koga si još učio, koliko si ti imao kontakt sa njima? Sa njima generalno nikakav kontakt nisam imao, nisam ni znao šta je to. Jesam čuo travarstvo, šta je travar i tako dalje, ali nikad nisam imao neki bliži kontakt sa njima, sve dok nisam snimio prvu epizodu, odnosno prvu emisiju sa Momčilom Antonijevićem, isto narodnim travarom, i onda sam tek, kako se zove, i krenuo da proučavam njega i onda je to tek tako krenulo. Da ulazim ko je travar, gde živi, u kom delu Srbije, šta on priča, šta zastupa, tako da to mi je neki prvi kontakt sa ljudima koji su, da kažemo, travari u stvari, da. Na nekim naslovima si travar, a na nekima biljober, je li ima razlike uopšte? A pravo ti kažem, biljober sad može da se interpretira na razne načine kao onih koji skuplja biljke samo, a travar ti i skuplja biljke i te biljke upotrebljava i za ishranu, ali može i da koristi i za lečenje drugih ljudi. Tako da jedan drugi termin mogu da se koriste, još dobro to pitanje, nisam ovako razmišljao o njemu, jer biljober ide da beru biljke i može da koristi za unutrašnju upotrebu, kao hrana, može da se koristi i kao lek. Tako da
Ima neke razlike, ali eto, to ti je možda, znači ima neke male razlike. Da. Sad, generalno ljudi kako reaguju ako ne znaju čime se baviš, kada im kažeš čime se baviš? Da li znaju šta je to ili pozitivno, negativno? Pravo ti kažem, znaju, sumnjičavo? da, znaju, da kažem 80% ljudi zna i onda kad kažem ja se bavim travarstvom, lekovite biljke, čim kažem lekovite biljke, onda je svima već jasno, jer čuli su sigurno za neke lekovite biljke, tako da ljudi onako malo pozitivno se iznenade, jer ja sam 2000. godište i onda to je malo 23 godina, a bavim se ti nekim stvarima. Da. Jer oni na primjer imaju svoje dete, to mi se isto često dešavalo. Dođu mi neki starije gospođe ili starije, da kažemo, ljudi koji su u penziji ili ljudi koji su sredovečni, oni mi kažu, vidim, ja imam sina ili ćerku, on se bavi sve kontra od tebe. Znači on, ništa ga dobro ne zanima, sve ono destrukcija, uništenje i onda ja kad vidim tebe, mene bude mi drago. Da. Znači onda je malo ljudima, pogotovo ovim starijima, drago kad vide tako nekog, ne samo mene, nego da se bave, da je neko mlad, ali da se bavi lopam. Evo sad sam pročitao, neki ima dečko u Obrenovcu, auto je mehaničar, ima 15 godina i onda ljudi kad vide njega isto se oduševe. I ono s 15 godina, ja kad pogledam većinu današnjih klinaca, ono, bave se nekim glupostima, bleje, prave štetu, spavaju do 12 ujutru, mislim, to je katastrofa. Ništa ne rade od svog života, da kažemo nego žive danas za sutra. Da. Nemaju neku perspektivu u budućnosti i onda kad vide nekoga da se trudi na neki način da nešto doprinosi, ljudima to bude drago. Naravno, neko će vidio ovog ludaka. Mislim, tako, to ti je od uvek bilo tako. Da. Kaži mi, u principu, koje su neke najveće zablude, stereotipi u vezi samog tvog zanimanja? Da li ljudi nailaze na neke strahove? Pa da, ljudi se plaše jer ljudi nisu upoznati sa time, generalno nisu samo upoznati sa biljkama lekovitim, nego nisu upoznati ni sa istorijom, ni sa tradicijom, generalno slaba je svest o bilo čemu. I onda nekad se desi, ja kažem, uzmi, može da koristiš tu i tu biljku ili da je pojedeš za salatu i onda bude malo sumnjičaj, a šta ako je, da može da se jede, ja to možda ne bih probao. Nesigurni su jer ne znaju, kako ti kažem, nemaju znanje. U stvari znanje treba da se iskoristi na pravi način, a oni neznanje vlada kod njih. Da. To ti da kažemo najveći onako... Plaše se jednostavno jer ne znaju, to ti isto na primjer kad čovjek uđe u vodu, a ne zna da pliva, on se plaši da će da se udavi. A čovjek koji zna da pliva, on nema nikakav strah od vode. Tako isto ja kad sam bio mali, čim uđem u vodu, a nisam znao da plivam, mene je strah, ali posle kad sam učio, meni je voda postala prijatelj skroz. Da, kaži mi samo na sekund bih se vratio na to kako si učio od literature, da li ti je to nešto pomoglo? Tako je, Narodni lekar, ja se sećam bake da su imale kod sebe. Jeste, ali na primjer ja nisam ni koristio tu, ja sam koristio od jednog, ja mislim da je Vojno-izdavački zavod, isto može da se nađe, onda na primjer knjigu od Ljubiše Grlića, ali to su sve knjige, pravo ti kažem, koje su pisane 80-ih, 90-ih godina prošlog veka i sad fotografije u toj knjizi nisu savremene, to su više ilustracije, jako se slabo vide, ali me to onako malo zainteresovalo, bilo tu nekih ovako zanimljivih podataka o kojem isto možemo da pričamo posle, tako da sam to iskoristio za neku, da kažemo, nadogradnju, posle sam naravno koristio i internet dosta, ali ta literatura je jako bitna da čoveka zainteresuje. I onda, na primjer, lištajući tako neke podatke i te neke fotografije biljaka, onda kada naletim u prirodi, jer to imam dobro, da kažemo, moć opažanja, onda kad vidim neku biljku, ja je zapamtim. I onda kad motam po literaturi stranice, tačno vidim, a ovo što mi je nešto poznato, ova biljka, gde sam je vidio, vidio sam je tamo i to je ta biljka i onda znam za sledeći put. Ali koliko je uopšte lako ti sa knjige da zapamtiš fotografiju i da prepoznaš u prirodi među još, ne znam, 10.000 biljaka na toj planini. Ja znam za jednu aplikaciju, često je koristim. Plantnet, je li tako? Da, Plantnet. Ima ih koliko hoćeš aplikacija. Tako je, izvini, možda se... U principu kako funkcioniše aplikacija, hoćeš da kažeš? Pa može, aplikacija može, pogotovo ove današnje, dosta da pomognu ljudima u toj nekoj identifikaciji što se tiče biljaka. Ali mogu da često se desi da pogreše, da nisu pouzdane, da nisu tačne, jednostavno mora dobro da se ima tamo upustvo na engleskom kako treba da se fotografiše biljka, znači i cvet, i list, i plod, zavisi ili koren, stablo i onda ima, znači, kod njih nema ono izbaciti jednu biljku i to je ta biljka, nego ima, znaš, i sam, izađe ti jedno 5-6 rezultata, 90% je možda ova biljka, 20% je ova. Tako je, da. Mislim sad ne možda bude 90-20, 95%, a možda bude 20-20%. Da. I onda sad ti koja je tih biljaka. Da, desi se često, da. Tako, ali te, da kažemo, savremena tehnologija može čoveku da olakša dosta život, tako da ta, što se ti, i život i plus ovime što se ja bavim, tako da može dosta da mu pomogne da identifikuje neke biljke,
da mu lakše jednostavno da usvoji ta neka znanja. A literatura, ti si rekao kako to da listaš knjigu i onda ideš u prirodu pa ne možete to odjednom. Ali ti kad vremenom čitaš jedno te isto, to ti ulazi u mozak, ureže ti se u mozak i onda kad odeš u prirodu, stalno, jer u prirodi se stalno ponavljaju neke biljke, znaš, stalno jedno te isto i onda jednostavno zapamtiš. Ne možeš iz prve da zapamtiš. Generalno ima dosta stvari koje ja dan danas ne znam. Ali opet da ti kažem, znači kad stalno i čitavaš i kad naletiš u prirodi, onda si siguran u to. Onda kad tu biljku samo posebno analiziraš i uveriš se da je ona 100%, onda si naučio do kraja života. Kako, možeš da budeš uvek 100% siguran? Pa da, možeš, tako je. Nema što se tiče biljaka da, ali na primjer ima ta aplikacija koja služi za prepoznavanje pečuraka, odnosno gljiva. Da, to je neka druga, to sad ovde nema. Jeste, a s tim što je ona malo, te pečurke, to isto posebna tema, one su malo ovako problematične, teže se identifikuju. Znaš, jer ako, na primjer, pri preseku, ako promeni boju može da bude otrovna, ali ne mora da znači. Drugo, na svetu, ja mislim, ima oko 1,5 miliona registrovanih, da kažemo, gljiva. U Srbiji ima dosta tih koji su otrovne. Prošle godine sam ja dao intervju za portal 24/7, bio je neko trovanje u Šapcu. Čovjek je pomešao biserku sa zelenom pupavkom, a ta zelena pupavka je iz roda amanita, 5 grama je dovoljno da usmrti čovjeka. I onda je taj čovjek išao na ispiranje, jer njemu su se te dve pečurke gledali su mu isto skroz, a razlika je velika. Nego je to zbog nepažnje, tako da samo to bih htio da kažem. Vratit ćemo se i na pečurke. Kaži mi generalno od svih biljaka, trava koje ti bereš kada vodiš ture i kojima se baviš, koji procenat njih, ako možeš odokativno da nam kažeš, je otrovan, koji je bljutav u smislu da je neutralan, da ne može čak ni da se jede, a koji je jestiv, da stvarno možeš svakodnevno da ga koristiš, da napraviš, ne znam, salatu od maslačka. Da, pazi, ovako, kod nas u Srbiji, Bog nas je pogledao, ima jako mali broj tih otrovnih biljaka. Ajde da kažemo u procentima, možda ima 10% otrovnih biljaka. Ove koji su, da kažemo, neukusne, gorke, njih ima malo više. Ajde, neka bude možda, jer nije isto, na primjer, meni je maslačak nije gorak, a neko ne bi mogao da ga pojede uopšte. Da. Ajde da kažemo, znači 10 otrovnih, može da bude 40 koji su onako gorkastih i 50 da bude ovo koji su onako ukusni, tako da to da znaš. Znači ima mali procenat ovih otrovnih, ovo ostalo generalno može da se jede. A kaži mi, kada kažeš otrovnih, da li su to otrovne da pojedeš jedan listić i umreš ili su to, ne znam, neka ispiranja želuca? Pa nije, ovde kod nas nema tih biljaka da pojedeš jedan, da kažemo, komad neke biljke ili deo neke biljke pa ćeš da nastane tragičan slučaj odmah, tako da nema takih, da kažemo, slučaje ovde kod nas. Više su onako da ili neka dijareja ili visoka temperatura ili neka mučnina, povraćanje, to da kažemo najčešći slučaje su takvi zabeleženi. Da, kod nas, a na primjer u nekim drugim delovima sveta, Južna Amerika, Afrika, tamo je i leptir otrovan, tamo ako bi pojeo nešto onda bi stvarno preminuo odmah. Jel, pazi, to je uglavnom prva asocijacija ljudima kada bilo kome, prosječnom nekom čoveku ko nikad nije išao da bere i generalno ne provodi vreme u prirodi, je da su pečurke otrovne. Mi smo imali priliku, jel tako, Filip i ja, sećaš se Maje iz Novog Sada, da beremo pečurke sa njom i to je bila cijela jedna ekipa gljivara iz Novog Sada, gdje smo po Fruškoj gori, nekih par sati, nedelje ujutro je bila, brali pečurke i ona nam je objasnila kako da ih, šta smo trebali da radimo, da pržimo, da kuvamo, ne sjećam se, ali nismo smeli. I te pečurke su propale, to je bilo jedno 5-6 kilograma pečuraka, mnogo su lepo izgledale, onako šarene i mi smo kao je sad išli, tamo pešačili smo, ubrali smo. Da, sve ste ubrali, kad treba se proba. Da, ali baš nastane prpa kad stvarno treba ono kao da se stave u usta. Koliko termičkom obradom možemo te neke, da kažemo, otrovne ili poluotrovne, te neke potencijalno opasne biljke da neutrališemo? Pa znaš, ja se ne bi igrao sa time. Na primjer, jedna biljka koja isto dosta je zastupljena kod nas, zove se pomoćnica. U našem, da kažemo, na našoj literaturi ona nije jestiva, smatra se za otrovnu biljku jer sadrži tu jednu supstanciju koja se zove solanin. A ta supstanca se nalazi, da kažemo, u trulom paradajzu i u krompiru koji je proklijao. Dok je, na primjer, u Indiji se smatra za jestivu biljku, ali oni termičke obrade pa je tako koriste. Termičkom obradom može da se, to jest određene biljke mogu da se, ta njihovo dejstvo da se malo neutrališe.
Tako da, ali ja ne bih to uopšte, kako se zove, komentarisao, jer ima mnogo ljudi, to mogu da pričam, koji su koristili te neke otrovne biljke i za neke magijske rituale i za, da kažemo, za opuštanje, za komunikaciju sa nekim drugim bićima, tako da ta tema je jako pipljiva, jer ljudi kad nešto čuju, odmah idu da probaju, a posebno vole da čačkaju, kako što naš narod kaže, vole da čačkaju mečku, tako da termičkom obradom se dosta izgubi tih, ali na primjer neke biljke koje meni sad, ja mislim, ne mogu da se setim, koje se termičkom obradom ne izgubi to njihova otrovnost. Tako da znaš. A sam te pitam, ovo si išao sa glivarskim društvom iz Novog Sada, je li tako? Da. Oni su ovako dosta jaki. Da. Toki oprema kao... Da, oni su full ovako, tako da ne znam sad koje ste pečurke brali, a ako su ovo bili ti koji su potvrdili, onda si mogu da ih jedeš. Pa da, mi smo imali poverenje u njih, vidim da se ljudi razumeju, ali opet Da, ali si mi baš i... Na primjer u Beogradu, ja mislim, ono što sam ja, pošto sam išao na te glivarske manifestacije, nemaš ni jedno glivarsko udruženje. Što je ovako malo, nije baš dobro. Ima po Srbiji to Vlasotince, Novi Sad, Niš, Svrljig, Sremska Mitrovica, ali u Beogradu nema. A u Beogradu ima kapacitet za... Ima, kako da nema. Ima, na primjer... Gde, koji su to lokaliteti? Ima jedan čovjek, kako se zove, sad mi stavljamo, živi na Miljakovcu, on isto napisao jednu knjigu, to mi je rekao drug, da li Rajko ili tako nešto, ne znam, pravo ti kažem, ali ima, na primjer, evo ti Ada Ciganlija, pogotovo Nova Beogradska strana, znači gde je ona staza, pa sa desne strane, tu je zaštićeno područje gljiva, određenih gljiva, samo tu rastu. Na primjer tu, onda Miljakovačka šuma, tako onda ima isto u Ostručničkoj šumi određeni broj gljiva, ali na teritoriji grada Beograda nema puno vrsta. Kao što, na primjer, ima u Nišu ili nekim drugim delovima, gde je ovako da nije toliko urbano, tako da se izrazim, znaš. Jer opet gljive rastu samo u šumama, ne rastu, postoji, ima ih i u parkovima. Mislim, gljive i pečurke mogu da izrastu i saksije. Ali da kažemo neke ovako koje su više prepoznatljivije, koje mogu da se iskoriste, rastu u šumama. Ima ono fora sa kesama, ne znam da li si viđao po netu, u velikim najlon kesama koje su okačene na, ne znam, tavan. Nisu to kese, to su ti džakovi. Mislim, mi vjerojatno su radili i sa kesama, ali ono, na primjer, ja znam neke ljude koji se baš bave proizvodnjom tih, najčešće se prave, znači, bukovače, tim kao veštačkim putem, mislim, veštačkim, stave takvu džakove veštačke, simuliraju prirodu, u stvari, u veštačkim uslovima, znači, kako se zove, bukovače, da, šampinjoni, i sad su probali nešto kao vrganj da uspeju, mada vrganj neće tako, ali bukovači i šampinjoni se, da kažemo, masovno rade kod nas. Eto, kako se stavi se ta micelija, to je kao seme. Džak, prvo se džak napuni, ja mislim, da li sa slamom ili sa nekim... Izgleda kao slama. Slama ima neka zemlja, nešto, mešavina, nečega, zaboravio sam tačno čega. Da nije možda humus, ne? Može biti, jer treba zemlja da bi ona u stvari iznikla, znači tako neki kao kompost u stvari. To se stavi, onda se džak raseče da ima kao neke rupe, da može da prolazi, da bude kiselnika i onda se malo zaliva to sa crevom ili sa nečim i mora da bude na mjestu koje je vlažno, to je najčešće podrum, tako ja znam oni koji proizvode te bukovače. I onda bukvalno onda kad ima određeni period kad te pečurke sazru, oni ih odseku i one opet rastu. Da. Ali znaš šta je razlika u ukusu između takve pečurke i ove pečurke koje u šumi je ogromna. Ja sam probao jedne i druge, ne može se uporedi. Evo, pravio sam tu čorbu od bukovače koju sam obrao ja lično u šumi, znači to je prste da poližeš, to je ono fenomen, znaš kakva čorba bila. A jeo sam isto tu od kupljenih bukovača, ono ukus je, nije baš, mislim jeste ovako i to, ali ne može da se poredi sa ovim. To ti isto, na primjer, kao kada bi kupio ajvar iz Lidla i kupiš ajvar koje je tvoja baka spremala. Da, skoro smo imali debatu u porodici. Da polješ i ajvar i kašiku i teglu zajedno, znaš. Imali smo baš debatu skoro, taj ajvar iz Lidla. Ne samo iz Lidla, ne mora Lidl, nego bilo koja, ti koji rade masovno. Naravno, da. Znaš, nabor čega, to sam dosta primetio, jer oni nemaju ni vreme da odvaju peteljku i one, kako se zove, peteljku i... Koštice. Tako je, nego sve zajedno, znaš. I još plus stave hemiju da bi to duže stajalo i to ti to. A ovdje pravo je zadovoljstvo, ti napraviš svoj ajvar od svoje paprike, to ko nije radio, to u stvari ne zna koji je to postupak. I nije samo to, znaš, da bude ukusno, nego ti si svojim radom i si doprinuo tome. Jeste, to je meni mnogo lepo. Znaš, još veću ti daje tu kao taj osjećaj zadovoljstva u stvari. Da, uglavnom što to porodica u dvorištima rade, tu sad negde na jesen, mi smo to sad već završili. Sad je sezona, peče se. Jesi ispekao papriku? Pravo ti kažem, moj otac krenuo da peče, ja nisam stigao, ali sad ti kreće polako ta sezona. Koliko kilograma pečete? Pa zavisi, pravo ti kažem, ne znam, ali više 10 kilograma. Da. Pre je to išlo i hohoj.
Da, to je ono što ja, na primjer, bio sam pre neki dan u Lidlu i vidim ljude koji sad, na primjer, bakica i dekica, trpaju 30 teglica ajvara. Ja se sad razmišljam, čovječe, oni sad dođu kući, oni cijelu zimu jedu taj ajvar, ali ne postoji godina gde mi kao porodica, moja porodica nismo pravili taj ajvar, ali svega manje i manje ljudi prave. Prosto ja mislim da više nemaju gde, a i naravno isplati se više da ga praviš kući, ali eto, to je nešto na što sam ja sad, na primjer, gadljiv, samo zato što sam navikao da uvek imam domaći bakin ajvar u frižideru, ali ima 1000 sa tih ostalih, na primjer, hleb koji nisam znao da umesim do pre par godina. Znaš, nikad mi pre toga to nije bilo gadno, zato što sam se uvek, navikao sam se da kupujem to nešto veštački, znaš. Tako je, to ti sve stvar navike, kao što kažeš. Da. Generalno, samo da se vratimo trenutak na gljive, one dosta ljudi koji se bave ovim stvarima, kojima se ti baviš, oni su protivnici da se uopšte gljive jedu, da su uopšte gljive za jelo, ono kao što tipa prosječan vegetarijanac gleda na meso. Gljive su, to je neki šesti razred, ja mislim, biologija osnovne, samo što sam ja to naravno zaboravio. Gljive rastu na čemu? Kako? Znaš, ako evo ti u trofičkoj piramidi ishrane, ajde kažemo možda tako najbolje, ljudi će tako najlakše shvatiti, imaš, prvo su ti biljke. Znači, oni su ti najniži, oni su ti, da kažemo, za svačiju upotrebu. Onda imaš biljojede, imaš mesojede, imaš svaštojede, imaš razlagače. Znači, gljive su ti razlagači na samom, da kažemo, vrhu te trofičke piramide ishrane, odnosno ishrane kako bi čovjek trebao da se hrani. Znači, najbolje bi bilo da se hrani biljkama, pa tek onda tim gljivama. Gljive su, da kažemo, saprofiti, onda rastu i, znači, saprofiti su, znači da rastu na uginulim ostacima biljaka ili životinja. S tim što imaju neke određene, ima sad tu podela među gljivama koje rastu u simbiozi sa određenim biljkama. Na primjer, hrastov đed. Onda, na primjer, grabov ded ili đed, kako ko kaže. Znači, on raste u simbiozi sa tim drvetom. Tako da nisu sve, da kažemo, gljive razlagači, ali cela ta, da kažemo, ta kategorija jeste spada pod razlagače i ona bi, da kažemo, trebala što manje da se koristi. Ja pravo ti kažem, retko kada jedem pečurke, baš kad nema ništa, ali mi je onako zanimljivo, znaš, da probam za nekad, ne daj Bože, ako dođu neki uslovi, kao što se stalno dešavalo. Ne daj Bože uslovi, kaži mi koliko one mogu često, koliko one mogu da stoje? Koji su uslovi da ti se one su jako kvarljive. Jako su kvarljive, znači kao i meso, mora da se drži u frižideru, ali ti ako si u prirodi u nekim uslovima gde nemaš te, da kažemo, tu tehniku, bukvalno mora da iskoristiš istog dana. Jer ako veću ćeš štetu naneti sebi nego korist ukoliko ti se gljiva pokvari. Možda dobiš i dijareju, visoku temperaturu, mučninu, da dehidriraš, znači bude katastrofa. Zato gljive, one koji beru, treba brati samo isključivo zdrave delove. Nikako ako je nešto, ako je oštećena, promenila boju, ako je mekana previše, takve gljive se ne upotrebljavaju. I zato treba voditi računa kad se te pečurke beru. Iz tih razloga. S biljkama je to malo drugačije. Lakše se i prepoznaju i mogu duže da stoji i kad se osuše. Evo, na primjer, sad čitam knjigu, to će isto može da bude vezano za ovu temu, zove se Monah Kalist. Znači, taj jedan čovjek je živeo, da kažem, u 20. veku, bio je komita, bio je u ratovima, učestvuje u Balkanskim ratovima, učestvuje u Prvom svjetskom ratu i sad se tu opisuje njegov život, kako je se borio sa Bugarima i generalno, sad da ne prepričam celu knjigu, on je došao u kontakt sa vladikom Nikolajem Velimirovićem. To je ovako malo zanimljivo šta se tu posle izdešavalo za vreme Drugog svjetskog rata, ali on je bio na tom iskušeništvu i bio je tamo nekoj keliji, tamo kod Ohridskog jezera i on je bukvalno preživao vadio je korenje određenih biljaka, to je sušio i to je jeo prekom, da kažemo, zime. Znači, tamo zima trajala možda 5-6 meseci. U stvari, 2-3, tako, oko 5 meseci i samo je na tome preživao, ali nije mogo, na primjer, da bere gljive, jer gljive bi se posle 3-4 dana mogu je samo da ih baci. Da, postoje mnoge tako neke priče gde ljudi kada su putovali ili sećam se onog slučaja kada je avion pao, čini mi se da su bili neki... To su skoro što je bilo. U Južnoj Americi ovo. Ragbisti, na primjer, iz Kanade su bili mesec dana negde i onda su jeli jedni druge, to jest jeli su leševe od ovih što su stradali. To se često dešava, da. Ali zapravo nisu ni znali okolo šta sve ima i da su tehnički, znači kasnije kad su uradili, kad su snimali taj teren okolo, da su imali čime da se prehrane, samo da su znali. To je ono što ti stalno ponavljaš da nam fali znanje. Tako je, pa imaš u Bibliji piše, kako kaže Bog, pogibe moj narod jer je bez znanja. Znači, znanje je jako bitno. Ko zna šta je tu sve bilo da su oni mogli da se prehrane, ali nisu imali dovoljno znanja. I na kraju su tako i završili. Evo sad je bio neki slučaj skoro,
ne znam da si ispratio u Južnoj Americi, ja mislim, negde u Amazoniji su, neki avion je pao, ne znam koji su, da li su bili neki sportisti ili je bio ovako neki redovan let. Od njih, ne znam, možda 20, preživelo je 5, 6 možda. I to su preživjeli ljudi, to je jako zanimljivo, koji su bili iz nekog plemena. Znači, ili su imali možda rođake u nekom plemenu, oni su prešli, da kažemo, da žive savremeni život i oni su preživjeli na osnovu tih iskustava, jer su znali koja biljka je jestiva, koja je lekovita ili koja je otruna i samo zbog toga su preživjeli u Amazoniji 30 dana, ja mislim, ili 20, dok ih nisu našli spasioci. A ovi ostali nisu, pošto su se razvojili, verovatno, jer je vladala nesloga, i ovi su od njih 20 ili 30 preživjeli ih i samo taj mali broj. Lost serija iz 2004. sad trenutno gledam, ne znam, se sećaš serije? Prvo ti kažem, ja mislim da sam je gledao, ali slabo se sećam. To je to, padne avion i sad se kao dele u grupe, ovi jedu, ovi da. Kaži mi, što se tiče, čini mi se, sad ne znam da li je to što sam ja počeo aktivno da se bavim time ili da li ja imam sad iluziju u vezi toga, čini mi se da je to sad više nekako u trendu, da više ljudi ide na te ture. Ti si znači najverodostojniji da nam to sad kažeš. Može, reci. Koliko ljudi, da li sve više ljudi se bavi tim stvarima, generalno, da kažem, alternativnom medicinom, pa si tu kao travar jedna strana, je li tako toga, ili sve manje i manje? Rekao si da je travara sve manje i manje, ali generalno ljudi pojedinačno da istražuju, da nisu to ni, boga mi, ni mali pregledi, vidim da izlazi neka nova literatura i tako dalje. Jeste, pravo da ti kažem, ali moje mišljenje je da je to sve, da kažemo, slabije, da nema toliko zainteresovanih ljudi, ne samo za, da kažemo, travarstvo, za tako neke alternativne tehnike, nego generalno za boravak u prirodi, za te planinare. Pa ja generalno boravim i sa tim planinarima, to su ljudi koji su stari 2 do 3 puta od mene, a neki čak i 4 puta. Retko kad se, da kažemo, pojavi neka osoba koja je naših godina, jer, da kažemo, našu generaciju zanimaju neke druge stvari. A sad da li se bave ovako nekim alternativnim tehnikama ili generalno da istražuju prirodu, ima ljudi, ne kažem da nema, ali ja mislim da je pre u prošlosti, pa evo da kažemo pre samo 50 godina taj broj bio znatno veći, nego se o tome nije toliko pričalo. Jer bili su ratovi, onda je akcenat je bio samo na tome, inflacija je bila velika, neke druge teme su se tu vrtile, bio je rat opet. Tad je veliki broj ljudi, isto, mislim, veći broj ljudi nego danas, nego se to nije spominjalo ili se to smatralo, da kažemo, kao neka normalna pojava, mislim, kako ti kažem, ljudi su mnogo više bili u prirodi nego mi danas. Tako da im je to, da kažemo, bio bliže nego da današnjem konceptu. Da, to sve što ti znaš, svaka ti čast na tome i super je ono uvek je meni na pameti u stvari da smo mi isto godište. Kad si rođen, u kom mesecu već? Ja sam u maju, 5. maja 2000. Da, ja sam u aprilu, ali vidiš, mnogo je zanimljivo, mnogo je zanimljivo to što se tako mlad baviš time, ali isto me interesuje. U stvari, sad sam se samo uzbunio na sekund, izvini. Polako, ti si mi rekao kako se zove, zašto se više ti ljudi ne bavi. Znaš šta je tu? Ljudi mogu da se bave ovako, da kažemo, ali da ne vidi neko drugi ili da vide samo članovi njihove porodice ili njegovi bliži. Problem nastaje ako taj koncept koji oni zastupaju treba javno da se iznese. Jer ako izneseš bilo koju priču, da li je vezano za ovo što ja radim, da li je vezano za neki biznis ili za neku ideologiju koju ti hoćeš da zastupaš, naići ćeš na, da kažemo, kontramišljenje, kako da se izrazim, na ljude koji ti zavide, koji, da kažemo, hoće da te porede. I ljudi se zbog toga plaše. Ja znam neki ljudi koji su, da kažemo, i bolji od mene, ali neće da se eksponiraju jer neće da se zameruju nekim drugim ljudima, neće da to svoje znanje prošire. Drugi, na primjer, imaju znanje, ali ne znaju da ga prenesu. To je isto jedan ogroman problem. Nego mora čovjek da krade zanat od njega ili, znaš, da se snalazi na neke načine. Ja imam utisak da sve to što ti znaš danas, da je sve to znala i tvoja i moja baba prababa pre, na primjer, 100 godina. Pazi, prababa jeste, oni su znali, ali nisu baš ni tada toliko znali, jer ono bio je, evo ti, na primjer, za vreme Drugog svjetskog rata, to ti je, da kažemo, prababa. Moja prababa je umrla 1992. godina je rođena, je, znači, tamo negde 20 i neke. To ti je, da kažemo, period Drugog svjetskog rata. Za vreme Drugog svjetskog rata, znači, sam da je na selu vladala glad. Zbog Tita i komunizma i tako dalje. Oni su kao da svi imaju ravnopravno, oni su uzimali hranu od seljaka i delili su ljudima u gradovima, pošto u gradovima nisu deo da proizvode hranu, na primjer. I tu imaš, na primjer, dobro objašnjeno u knjizi o Milutinu. To bi ti savjetovao obavezno da pročitaš. To je taj Milutin je srpski seljak i on opisuje događaje iz, kako se zove, Prvog svjetskog rata, Balkanskih ratova, Drugog svjetskog rata. Znači, Milutin ti je u stvari simbol srpskog seljaka i kako je propadalo, znači kako je uništavao srpskog seljaka i kako je ta degradacija počela. I tu baš opisuje da je tu bila glad na selu.
I njega su na kraju stavili u zatvor zbog toga. Jer on je kao, rekli su da je sakrivao hranu. I tad je isto bila glad na selu. I ljudi tad nisu znali neke stvari koje možda ja sad znam ili... mislim, znali su dosta toga, ali nisu baš znali sve. Dok ne znam ja mnogo toga. Sigurno su znali za cijel svoj deo. Tako je, znali su dosta stvari, ali da su baš znali koliko je trebalo, mislim da nisu znali ni oni baš. Znaš, jer evo ti, na primjer, preko Albanije, kad su išli 1915. godine, to je išlo preko 250.000 ljudi je prešlo Albaniju. Od toga, možda čak i više. Od toga, dobro, ali to je bilo 3 pravci, išli su samo preko, jedan deo, znači preko Podgorice, drugi su išli preko Tirane i treći deo je išao, ja mislim, preko Kosova, isto negde kroz Crnu Goru. Ali tu je ogroman broj ljudi nastradao. Ali dobro, nisu oni samo nastradali od gladi, nego su i od ovih odnosno šiptarskih napada, drugo zima je, to je zima, znači šta je zimi ići po planini. I to mi isto možemo da pričamo, da koja je razlika ići u prirodu zimi ili na planinu ili da je god zimi i leti. Pričat ćemo i o turama kasnije, da. I to je razlika ogromna. Ali i tad su ljudi isto umirali od gladi. Da. Kada je bilo zatvaranje i korona, dešavalo se i u stvari kasnije posle toga mnogo više ljudi odlazilo na planine. Ne znam da li se sećaš. I odjednom je to sad kao nešto postalo trend, ali odjednom je i Gorska služba spašavanja dobila mnogo više posla. Tako je, da. Koliko ti ljudi koji počinju da se bave stvarima kojima se ti baviš paze na to šta rade i koliko često nagrabu se? Znaš šta je tu? Možeš ti da vodiš računa, ali ako ti vodiš ljude kao što je grupe, kao što ja vodim lupam do maksimalno 50 ljudi, ti ne možeš da ispratiš svakog po nosu, nema šansi. Ti možeš da se ugariš, zato je jako bitno da imaš ti neke pomoćnike, opet zavisi od terena gde se ide. Evo sad ću da ti kažem jednu stvar koja se provlačila kroz medije, ali ne na direktan način. Jedan moj ovako poznanik koji je iskusan planinaar, znači stariji od mene, ja mislim 3 ili 4 puta, izvini, 3 ili 4 puta, vodio jednu turu, sad neću da imenem gde i kako se zove, na Fruškoj gori. Bilo ih je, mali broj ljudi je bilo. Možda tu do 10 ljudi i ne znam da si čuo, mislim da se zove Ledinačko jezero tamo na Fruškoj gori. Generalno nije bitno ko je lokalitet u pitanju i to je ovako, Fruška gora nije nešto neka zahtevna ovako planina, ali tu gde su oni bili su litice ovako, jer tu to jezero gde su oni u blizini bili je služilo kao rudnik, vadila se ruda neke ili tako nešto, sad ne parafraziram, nisam ja tačno siguran šta je tu rađeno i ovaj rekao nemojte damo da prilazite jer je provalija. Znaš, ide ovako, oni su gori i samo jednom dole provali ovako. I ovo je rekao, nemojte tamo da idete. I ovo nije htjela da ga posluša, kao ona da fotografiše. I znaš šta je tu bio problem? Ti dole vidiš kao travu neku, ali ti ne vidiš da je ta trava da raste, kako ti objasnim, sa strane ovako. Znači ta trava je prekla, bukvalno ti kad staneš na tu travu ti će da propadneš dole jer nema zemlje, nego trava raste ovako i sa bočne strane. I ona tu da zgazi čoveče, kako se zove, i padne dole. I ne samo to, mogla da povuče ovo jedno iza sebe koja je bila. I tu je nažalost nastradala. I to je ali taj čovjek je iskusan od mene, 3-4 puta stariji od mene. Tako da ti koliko, poenta je, ljudi su ovako nepredvidivi. On je upozorio, nemoj tamo da ideš. Lepo ti jednom kaže, ali ljudi često ne slušaju to što im ti kažeš, nego čekaju, kao kažu, čovjek se uči na tuđim greškama. Praksa je pokazala da čovjek uči samo na svojim greškama i to ako nauči u stvari. To je isto, na primjer, kao kad bi ja mom psu rekao, ili ajde nećemo psu nekom, na primjer, da se vratimo u prošle vremena, Volu, nemoj da ideš tamo da paseš, kako se zove, travu od mog komšije ili da jedeš žito. Ti ako mu pričaš rečima, on neće ništa, ali ako ga udariš, znači ako ga udariš, onda će onda se opameti i neće ići tamo. Tako da ljudima možeš da pričaš svašta, opet nepredvidivi su i na kraju, nažalost, tu ženu je koštalo života. I taj čovjek je posle bio tučen, ali on je upozorio nemoj da ideš tamo, on nije poslušao. Tako da, Gorska služba ima dosta posla, da, pogotovo sad kad je krenula ta, znači odnosno posle korone, ljudi nisu znali šta će od sebe, a nisu mogli u gradovima jer je bilo ono zatvaranje i onda su tražili beg u prirodi. Ali opet i to je bilo kratkog veka. Ali u papučama, u patikama. Sećaš se i ti ja da smo imali jedan slučaj kad si vodio turu u Navali. Kada se pojavio dečko, čini mi se možda i u papučama čak, pa je bio grđen, a sad kad idemo na neke ture svi zajedno, najviše opreme ima od svih. Znaš na koga mislim, on ima opreme sad za sve nas u tom njegovom rancu. O cipelama da ne pričam. Tako je, mada on nije imao, nije to taj bio slučaj, on nije poneo vodu, ali to su bili zimski meseci, možda januar, februar, išli smo na uspon na Navalu.
od Ikeje do Avale, to je oko 20 km, možda malo manje. Obišli smo razne lokalitete i ja sam rekao, svima sam rekao, ponesite dovoljnu količinu vode. Zato uvijek pametno da se ponese i više nego što ti treba, pogotovo vode. Aj za hranu, ako ideš za jedan dan, neće ti biti toliko, malo će da gladuješ, ali ako to pojedeš, poneseš neko voće, povrće, odnosno neke žitarice ili orašaste plodove, on to će ti dati energiju jer ima veliku vrednost. Ali voda obavezno mora da se nosi. I onda on je ponovno neku onu malu, 0,25, neku bebiću, ja kad sam vidio, ja sam znao odmah šta će da bude. Znači ja sam predosetio koji će, jer ja sam ponovno možda 1,5 litara vode. I ja sam znao šta će da se desi i mi smo išli i on je to popio bukvalno posle 1,5 km. I onda je od tog 1,5 km do kraja, stalno mi kuku, kad će neki izvor. I na kraju, kad smo došli do prodavnice, kupio je balon od 5 litara i nije baš, kupio je jednu vodu od 1,5 litara i to je sve popio. Ali od tada pa do danas, znači svaki put kad idemo on ponese i više nego što mu treba. Znači opet na toj nekoj svojoj grešci je naučio. Tako eto, to je isto ovako malo zanimljivo bilo. Pa onda isto dešavalo mi se da dođu tako, ne da idemo mi kroz šumu ili kroz neku prirodu koja ovako da teren nije baš toliko ravan, ona dođe u japankama ili nekim sandalama. I onda često se desi da pokupi krpelja, da se ožari, drugu prirodu imaju određene biljke koje imaju bolje na sebi pa se poseče. Mislim, to ja kad vidim, meni generalno ne smeta, ali znam da njega to boli, da ga iritira. Kaže, što sam išao s ovim ludakom da idem malo po šumi, bolio sam osto kući. Ali ja kad mu pokažem vidi ono, još ja napomene ponesti adekvatnu obuću, odjeću, ali ljudima moraš sve da nacrtaš, znači sve mora, da ne može ono, ljudi će znati, neće znati, mora da ne kažeš, može ponestiš ovo, da im nacrtaš bukvalno sve. Da. Jer ako im ne kažeš, oni misle, ja kad kažem ponesite vodu, oni misle da je dovoljno poneseš 0,25 litara, a ideš 10 km. A naprimjer ja idem s ovim planerima koji su iskusniji, koji su stariji od mene 2-3 puta, oni vodu naprimjer sa sobom uopšte ne nose. Ponesu tako neko voće, ali posle, kako se zove, kad završimo turu, odu u kafanu i onda uzmu pivo najčešće i to je tako, tako im nastade na kraju i bešika. Da. Mislim, bubrezi i bešika, mislim strašno. Baš me iznenadilo ovo, cijelo vreme razmišljam o tome da Beograd nema svoje kao gljivarsko društvo, a rekao si da ima neke male kapacitete, ali tako? Prati, kažem, jedno vreme ja mislim da je bilo gljivarsko društvo Beograd, ali nemoj da me držiš za reč, sad ne znam, ja ti pričam ovako iz glave, ali trenutno ja mislim da nema, jer je, ne znam ko me je pitao, ili sam ja čak i tražio baš da se učlanim, jer to može isto pričamo, sad gljivarsko društvo, iako jesu gljive na vrhu, da kažemo, te trofičke piramide, ti pored... Na vrhu? Pa da, znači dole su ti, na dnu su ti biljke, pa biljojedi, mesojedi, svaštojedi i na samom vrhu su ti ove, znači njih treba najmanje da se prema toj trofičkoj piramidi jede, što i prema, da kažemo, i biologiji tačno. Ali ti od tih gljivara možeš da naučiš ne samo o gljivama, naučiš nešto i o prirodi, naučiš nešto i o marketingu, i o biznisu, i o nekim, da kažemo, dnevnim temama, jer tu ljudi, svaki čovek koji je u kontaktu sa prirodom, od njega možeš bilo šta da naučiš. Oni su ti, njima mozak drugačije radi. To isto možemo pričati kako je meni mozak radio pre možda jedno 10 godina, kako mi danas radi mozak. Kako, u čemu je razlika? Pa razlika je, znaš kako, ti kada si u prirodi, tebi mozak non stop razmišlja, ne razmišljaš o problemima, ne razmišljaš o nekim, da kažemo, glupostima, o glupim stvarima, šta ćeš da uradiš. Ti kada si u prirodi, na ono svežem vazduhu, među životinjama, među, da kažemo, nekom rekom, drugačije, te hemijski procesi u mozgu su potpuno drugačiji. Padaju ti na pamet neke ideje šta bi ti mogu da uradiš dobro, a ako si pogotovo sa nekim ljudima koji su, da kažemo, imaju slične vrednosti kao i ti, onda ti imaš bukvalno drugačiji pogled na svet. Tako, idu tamo ljudi često i da se druže. Planinarska društva su uglavnom ljudi naših godina izbjegavaju planinarska društva zbog tog društva tamo, a to su uglavnom 65 plus neki. Tako je, velika je, da kažemo, ta vremenska razlika ili starostna granica. Da, generacijska razlika. Ali pazi, ja volim da idem i s tim ljudima. Znaš, neko ne može da bude, sad ću s onom babom, i ljudi, na primjer, naše generacije, ljudi koji ima 40 godina, on već zove baba i deda. Da. Što uopšte nije naš, da kažem, ovako baš dobro, ali od tih ljudi isto možeš svašta da naučiš, opet to su iskusniji ljudi, treba, ima jedna, kako se zove, poslovica u Bibliji, kaže, mudrost je u mnoštvu savjetnika. Odnosno, sad da prevedemo, znači, ideš od tih ljudi koji su stariji i od njih možeš svašta da naučiš. Eto, tako da ti kažem, eto. To sam teo da kažem, tako da svašta može da se nauči od njih i da, znači dolaze da bi se družili, da bi nešto naučili, da bi vidjeli prirodu, to je znači skup raznih stvari, ne ide oni samo tu da bi išli, da bi planinarili. Naprimjer, na moje predavanja to dolaze ljudi samo da bi se vidjeli sa drugim ljudima, jer oni o biljkama znaju već dosta jer prošli su kod mene već 2 godine.
i oni bukvalno znaju isto što i ja. Kad kažu tvoje predavanje, to su uvek predavanje u prirodi, pa u šetnji. Da kažemo, da, ja ne volim taj sad da iznajmim ja neki prostor pa da držim ljudima neko predavanje, to do sada nisam radio, što ne znači da neću raditi, ali neke druge teme. Jer najbolji način što se tiče ovako prepoznavanja tih biljaka i boravak u prirodi i prepoznavanja tih nekih lokaliteta u prirodi jeste kada si u prirodi. Da, na terenu. Znači to je najbolje. A ovako sad ja, na primjer, da sam doneo ovde kod nas neki projektor, ja da puštam evito ovom i ovako, njima će pažnje da traje možda 5-10 minuta i to je to. A jako je bitno, na primjer, ta fizička aktivnost. To isto je izuzetno bitno i za zdravlje, i za fizičko i za mentalno zdravlje. Pogotovo i ovako kad idemo što se tiče tog prihvatanja znanja. To je isto jako bitno. I gdje vodiš sve ture u okolini Beograda? Pa ti kažem, pa vodim ja što se tiče ovako da može svako da dođe, jeste okolina Beograda. A vodim i da kažemo sa nekom mojom, odnosno našom ekipom i po celoj teritoriji trenutno Srbiju, a planiramo da proširimo i na Balkan. A što se tiče Beograda, pa evo bukvalno ceo Beograd, gde god, kako se zove, ima neka priroda, tu smo išli. Eventualno nismo išli, da kažemo, sever Beograda, jer tamo nema toliko, u stvari ima tamo uz Kotež i kako se zove Krnjaču, onaj deo od Pupinovog mosta, to je jedna, nije prašuma, nego tu Dunav stalno plavi, na primjer tu nismo bili, tu su mi isto neki zvali da može tamo da se odmah, na primjer Bara Reva isto, i tamo isto, pogotovo kad je bila ona situacija kad su htjeli da je zatrpaju. Tako da generalno obišli smo veliki broj lokaliteta u okolini Beograda. Pa svuda ima jako lepih mjesta koji su specifične na svoj način, i Veliko selo, i Višnjica, i Grocka, Begaljica, onda na primjer ovamo i Zavale, jezero Trešnja, Ralja, kako se zove, Bela reka, Rušanje, Ripanje, Ostružnica, Velika Moštanica, onda ovamo preko Progar, Ada Ciganlija, Miljakovačka šuma, Zvezdarska šuma, Avala, verovatno ima još nešto što sam zaboravio. Obedska bara, Lido. Dobro, Obedska bara, malo dalje, Lido, Veliko ratno ostrvo, veliko, kako je to isto, kako je tamo fenomenalno. To je bilo, čini mi se, neka kraća tura, ne? Gde? Veliko ratno ostrvo. Da. Pravo ti kažem, nije toliko kratka, ja mislim da, i mi smo išli od autobuske stanice, odnosno od Zemunskog keja do Lida, znači celo ratno ostrvo smo obišli i nazad izašlo, ja mislim, oko 7,5 km, tako da dobro onako distanca se napravi. Lepa razdaljina se pređe, znaš, tako da svašta se tamo vide na tom Velikom ratnom ostrvu, to je jedan biser prirode koji se nalazi, da kažem, u centru Beograda. Drugo, zašto se zove Veliko ratno ostrvo, to veliki broj ljudi ne zna. Veliko ratno ostrvo je za vreme Prvog svjetskog rata pripadalo Austro-Ugarskoj i tu su bile austro-ugarska artiljerija, znači ono visoki neki bacači, tako da s te tačke je bombardovan Beograd, i kažemo idealna je pozicija. Drugo, tu pre nekih, da kažemo, 70-80 godina, to su mi ljudi pričali, i što tamo su bile bašte. Znači, bilo je skoro golo. Posle to, kako se zove, krenulo da se pošumljava i tako dalje. Tako da ima ovako zanimljive stvari, pa tamo ima neki orao koji samo tu živi. Ne znam kako se zove, tamo ima tabla, ima dosta veliki broj ptica, znam neke ljude koji dolaze ovako kod mene, koji ih poznajem, koji idu samo tamo da bi fotografisali tu neku retku vrstu ptica. Onda ima i divlji svinja tamo. Ne znam da si čuo, verovatno, da su preplavale Dunav. Zamisli divlja svinja sa onim malim, kako se zove, bile prasićima. Bile su po blokovima, da, kad su bile poplave. Znaš koliki je Dunav, čoveč, tamo. Da. I ono, pošto tamo obično se, što je nešto srbinos, obično se tamo postavi taj pontonski most, odnosno vojska postavi pontonski most u periodu tamo negde od jula meseca pa do 1. septembra. Da. I ja znam kad vodim ljude, mi dok pređemo taj most, znaš ti ko je to, treba jedno 3-4 minuta sigurno. Da. A onaj Dunav, ja sam kad pogledam ovako s desne i s leve strane, ono huči voda, ja ne znam kako su uspjela one svinje da preplivaju. Mislim, to je ono fenomenalno. Drugo, tamo, na primjer, kad ideš, verovatno si bio, tamo su sve zemljane stazi, tačno vidiš kako je sa kljovama izrovala zemlja. Da, ali to je nevjerovatno koliko je to blizu u stvari, koliko je to, kao Zemun, grad, tu si u Zemunu i samo pređeš na 3 minuta, već imaš tablu za divlje svinje. Tako je, za divlje svinje, upozorenje, ovde je prisutno teritorija divljih svinja, vodite računa. Lovili su ih, dovodili su oni lovci iz svih krajeva Srbije, išli su tu između zgrada od 13-14 spratova da ih love. Znaš kako, te divlje svinje ovako prave velike probleme što se ti ovako u poljoprivredi, baš zbog toga što one tako izrovare, pričali su mi poljoprivrednici iz Ostružnice, tako posaditi kukuruz, pšenicu, one sve to unište. Drugo, one su prave isto tako drugu štetu i su svašto jedi, ali na primjer da ona napadne čoveka neće ukoliko nema mlade ili ako se ne osjeti ugroženo.
Onda kad krene, evo ti kaže moje prvo iskustvo sa divljom svinjom, ja sam bio tako u šumi i skupio sam žir, a taj isto ima dobra priča i za žir, to ako stignemo. Slobodno. To je isto, ali ajde sad prvo ovo, i ja sam išao, isto ne tako ko šumi, bio sam baš u gustoj šumi i sam ja čujem nešto u dalini grokće. Ja rekao, šta sad ovo, da li mi se pričinja, ja opet, grokće nešto, ja rekao, gde je svinja čoveče u sred šume. Nisam ni razmišljao, znaš, za divlje svinje, ja rekao, gde je to ima ovde kod mene. I samo ja malo iza ugla, kad vidim nešto, znaš koliko je ono bilo, čoveče, neko, baš crni se. Kad ja pogledam svinje, znaš kolika je bila. I ja kad sam to čoveče video, pošto sam ja skupljao žir, a ona također isto skupljala žir i ona se time hrani. I ja kad sam vidio divlju svinju, okrenuo sam se i odmah sam pobegao. Imali smo imi incident. Ja mislim da je ona bila divlja svinja, zašto ona onako, ti si je video, ajde fizički, a gdje smo bili, na kojoj planini smo bili kad smo čuli divlju svinju, ali to je nevjerojatno kao sad lopatom neko, na vlasniji, da, kao neko sa 3 lopate na jednom mestu da rove. Ja ne znam zašto oni sad to rade, nešto kao kopaju dole. Napo čega, one tako i oštre te rogove, jer znaš šta je fora, to isto važi za ljudski organizam, mišić koji se ne koristi, koji ga ne koristiš, on ti vremeno atrofira. Da. Znaš, tako da oni imaju neki mišić. Često. Šta? Kao vilica često kod muškaraca. Pa tako je, da, znaš, on ne koristi je ili... I onda oni zato moraju da koriste te rogove i time se i brane. Ima tu svoju funkciju, znaš. Zašto to one rade, kopaju. Drugo, zašto se valjaju u blatu? Ajde da pitam tebe. Znaš zbog čega se one valjaju u blatu? Pa mogu da pretpostavim možda zbog lične higijene. Možda baš treba da moraju da budu uprljane. Kao tipa sad kad bi se ti tuširao 10 puta dnevno, ja mislim da bi se razboleo. To jeste, ima isto, nego na primjer to blato odbija insekte. Ne znam da si ti na primjer bio, evo ti sad pre mjesec dana u šumama našim. Znači ja kad idem pre mjesec dana, da kažem, i ovaj period isto, ja kad idem ja se obučem kao ninja. Jer tu ima komaraca, veruj mi, ne možeš, insekti su ti najgori u prirodi. Znači ubedljivo, kakve zmije, kakve divlje svinje, vukovi, ostalo šakali, mislim to je, ili medvedi, na primjer, bio sam prošle mjeseca sam vodio turu, bili smo na Tari, spavali smo na teritoriji mrkog medveda, ali ja sam se više plašio, mislim, više su mi smetali komarci u Ostorničkoj šumi ili negde drugdje nego medvedi tamo. Jer čovječe, ono te ubijete i psihički i fizički isisaju ti krv, nije to ono jedan komarac ili dva, ih ima 50. I ono što ujedaju i kroz odeću i kroz sve, to je najgore. Drugo, psihički te ubiju. Mene to ti je odličan psihički trening. Znači, odeš tamo, ono ti samo pište, znaš. To ti je, oni prave velike probleme. A svinje se valjaju u blatu da bi se zaštitila toga. Drugo, to blato, odnosno ta glina, ima svrhu, evo kad smo već spomenuli da već to, ima svrhu i u prirodnoj medicini. Ne znam da si to čuo. Jer koža je čovjekov najveći organ. Ne znam koliko procenata sad da ne lupim, ali pokriva koža i preko kože se također telo čisti. I zato se koristi ta glina da bi izvukla te otrove iz organizma. Meni su pričali neki ljudi koji su imali određene probleme ovako malo veće vezano sa plućima, respiratornim organima. Oni su namazali tu glinu i samo preko da li su tradani ili kada su već, zaboravio sam tačno, izlaze kao neki mali mehurici, mislim plikovi su izašli, znaš. I tačno koža izlači iz sebe te otrove. Naravno, zašto su konzumirali cigarete. I to pluća njihova su crna kao ovaj mikrofon ovdje. Da, znaš, tako da glina ima upotrebu i u prirodnoj medicini i zato se svinje brane da bi ih sačuvali od komaraca. Imaš još neke primjere gde su to ljudi imitirali životinje ili bi trebali da imitiraju životinje. Ja se sjećam kada sam šetao ranije sa jednim drugarom, on imao 2 psa i uvek, znači na istom mestu, u istoj šumi, uvek se pas valjao samo na tom mestu i uvek isto kao ritualno neko valjanje, znači uvek na isti način i uvek je jeo tamo neku, sjećam se, biljku, nešto, bukvalno kao da ode i pojede sa neku travčicu, pas, što je jako čudno, ne znam da li na granulama. Tako je, znaš kako ima jedna poslovica ovako, zapitaj životinju i naučit ćete. Znaš, tako da od životinja možemo mnogo toga da naučimo. Evo ti, na primjer, moj pas, to je vezano zašto baš na uvijek jedno to isto mesto. To više ima ovako vezano za teritoriju, jer oni na taj način svojom mokraćom, tim svojim valjem obeležavaju da je to njihovo. Evo ti, na primjer, moj pas tačno ide i mokri samo na jednu biljku. Koja rasa pas? Nemački kratkodlaki ptičar. To je lovačka okean, kako su ima kratak rep, dugačke uši. Ako u filmovima je dosta aktivan, pogotovo ovim dečijim. Sa ovim dugačim smiješnim ušima. Da, što ima ušima, znači jedno uvo, ja kad mu udem prekrijem mu jedno oko. A uši su mu, oni su ti ovako dobri, nego lepe se krpelji za te uši katastrofa. Jer on kao usisivač ide i krpi, sve i kupi. Pošto uši su mu ogromne, znači kako se zove, ali on dolazi na tu jednu biljku jer na taj način je obeležava teritoriju. A što se tiče neke te trave, to ti u stvari pirevina.
Ta trava je ovako dosta lekovita i samonikla je jestiva. Njeno lekovito svojstvo jeste da čisti telo od parazita i pogotovo smiruje creva i čisti organizam. Hoćeš da kažeš da psi znaju tačno da verovatno instinktom prepoznaju šta to njima sada treba baš. Pa instinktom to im je urođeno, to što sam ti rekao, što piše u Bibliji, zapite životinje i naučit ćete. Znaš, to im je urođeno, tačno znaju koju biljku smeju da jedu, koju ne smeju da jedu. Isto je, nije samo za pse, to ti je generalno za svake životinje. Evo ti, naprijed, to sam vidio, kad sam bio prolazio se nede, ovce su tu bile i one su pojele svu travu, samo su ostavili kukutu. A kukuta ti je na latinskom koniju makolotum jedna izuzetno otrovna biljka. Grčki filozof Sokrat je završio život tako što je popio sok od te biljke. Znaš, mislim, on je bio lud, nikoga nije terao, samo uzeo i popio. Ne. Drugo, tako kukuta, pošto to je, da kažemo, bilo u staroj Grčkoj, oni su tada bili mnogobošci, smatrala se hladnim putem do hada, odnosno hada njihovog pakla, jer kod te kukute, znači ima tu supstancu koja se zove konin, kreću da ti otkazuju jedan po jedan organ i to je onako, umiraš u mukama. Eto, na primjer, to isto, da znaš, što je ovako zanimljivo. I, na primjer, ovce su sve pored, samo su to ostavile. I ta kukuta ima onako miris na mišu i mokraću, znači neprijateljog je mirisa. Da. I nje ima po okolini Beograda na sve strane. Ne samo po okolini Beograda, ima je po celoj Srbiji. Da. Ima sad ta neka barska koja je isto otrovna, zavisi od predela, znaš, imaš pored bare, imaš uz puteve, imaš razne vrste te kukute. Koliko ti često u svojoj svakodnevnoj ishrani koristiš uopšte te neke trave i gljive što si nabrao u prirodi? Čajeve, na primjer, celu zimu ja pijem čajeve koje sušim i skupljam u toku godine. Tako je, najviše da kažemo konzumiram te čajeve koje spremim. Ovako, zavisi ako kad imam više vremena onda odem, što se tiče tih pečuraka, to sam ti već rekao, na njihovo vreme nije, da kažemo, veliko da ih držiš. Jedino ako ih zamrzneš pa može da ih na taj način da ih konzerviraš. Ali što se tiče biljaka, pa zavisi opet i kažem od vremena, ako imam više vremena onda odem u prirodu, nešto osušim, ali to se najčešće ode na čaj. Znači, jer ti ako ubereš neku biljku, onda moraš u roku od dan, dva da je spremiš, jer će ta biljka da uvene ili da je sušiš za čaj. Tako da, koliki sad procenat, pa zavisi, nekad ono bude 100%, nekad bude 10%, 5%, zavisi opet od vremenskog perioda kada kreće proleće, onda su aktualne te neke biljke koji su dobri čistači organizma. Znači, sremoš, sedmolist, plućnjak, sad ne znam šta mi još pada na pamet, ja sam još brao bročika, znaš, to su ti neki čistači organizma koji ti rastu samo u periodu, znači, da kažemo, od marta do maja. Da. Onda posle od maja, odnosno od juna do ovoga imaš neko kreće polako divlje voće, onda ima tako, znaš, po periodima je, znači po periodima u godini je određeno kad koja biljka raste, eto. A kaži mi, da li možeš da nabrojiš 3 biljke da kažemo da najviše imaju najviše upotrebe same sa sobom, da mogu da budu i u čaju, i tinkturi, i u melemu? Da, pa evo reći ti jednu biljku, najkorisnije ili najpraktičnije, kopriva, na primjer, na latinskom urtica dioica, jer kod nje može se koristiti sve i svašta. Evo ti kažem ovako, šta sam ja koristio, možeš da je koristiš, možeš da jedeš ovako u sirom stanju, ali onako malo peče, najbolje, imam jedan video snimak gde smo snimali, uzmeš u ruku, ovako je protrljaš, da bi one iglice neutralisu i može da je pojedeš, ali to je, da kažem, malo ekstremnije i nije baš preporučio. Onda čorba od koprive je izuzetno bogata gvožđem, znači kopriva je sama dobra, pomaže, znači, ljudima koji imaju problem sa anemijom, nedostatkom gvožđa, jači imunni sistem, pomaže kod cirkulacije, kod proćelavosti i tako dalje. Znači, može da se koristi u vidu čorba koja je jako ukusna, onda može da se koristi šampon od koprive je uglavnom za ćelavost, ili tako? Tako je, može da se koristi kao obloga, znači prokuva se čaj, da se stavi, da se ohladi čaj pa da se masira, eto može to, a može ljuta paprika koja je isto također odlična za cirkulaciju, ali što se tiče te koprive, može da se koristi to. Evo, na primjer, ovo, može da se koristi i stablo, a sam da napomenem, znači može da se koristi, aj prvo za ishranu, može da se koristi kao u vidu pite, da se pravi pita od koprive. Dobro. Onda čorba, može da se pravi neko varivo, može da se pravi neki kolači sa koprivom, onda ona kao semena, to se odseče i stavi se u med, to ti za jačanje imunog sistema, to si vjerojatno možda čuo. Pomeša se te semenke i med i uzima se jedna kašika, kako se zove, ujutru. Tako, na primjer, to služi za jačanje imunog sistema. A i za potenciju isto, to si vjerojatno možda čuo. Nisam, ne. Eto, sad si čuo, znači koristi se kopriva i med, znači ono kao oras i med, samo kopriva i med. Koristi se to.
onda, na primjer, pravi se i sok od koprive. Sad imamo ovako malo neke zanimljive stvari. Ja sam od stabla koprive pravio konac. Dobro. Za vreme Prvog svjetskog rata naši vojnici su koristili, da kažemo, pravili su odeću od koprive. Znači ona se koristila, a i danas se koristi u nekim određenim, da kažemo, kulturama u tekstilnoj industriji. Znači za pravljanje majica, šalova, trenerki, izuzetno je čvrsta. Ja mogu da kažem kako se pravi kako sam ja pravio taj konac od koprive. Obično ta kopriva u literaturi, što je jako isto jedna zanimljiva tema, ona kaže kao može do 2 metra da porasti. Ja sam merio, što se često desilo na terenu, da može da bude i preko 4 metra. To zavisi opet od terena gde raste. Odseče se ta, kako se zove, stavljika, i onda mora da se osuši, da 1, 2, 3 nedelje na suncu i onda se unutrašnji deo, ovako, kako da kažem, skine. Po dužini? Tako je, po dužini, da. Znači skineš, otvoriš ovako i unutrašnji deo. I u tom unutrašnjem delu, kako pravo ti kažem, imaš onako kao niti. Dobro. I to imaš jednu po jednu, izlačiš ovako. Izlačiš. I onda ti izvučeš, to bude ne kao vuna, nego kao neka svila, znaš. I onda to kreneš da umotaš. I verujem, ja sam umotao, znači, evo, ovoliki dužine bio. Znači, pravi konac je bio. Sad to može da se ispegla, da to bude onako baš elegantno i tako dalje. Ja sam to sve, kako se zove, upleo. Ja je rekao, hajde da testiram da će da pukne. Ja ono krenuo da razlačim, neće da pukne, čoveče. Na kraju sa nožem, jedino zbog tih vlakana nije moglo da se pokida. Jedino sa nožem pa da uzmeš pa da presečeš. Jesi to eksperimentalno radio ili tako šulje od koprive? Ne, baš sam htio onako eksperimentalno da probam, da vidim da li je to tačno, kako se zove, što oni to pričaju. I onda sam to, kako se zove, umotao i oni sam mogu da pokidam, čoveče. I onda sam posle vidio, ima YouTube kanal, zove se, mislim da li Gardenin mama ili tako nešto, ne znam da si čuo, jedna plava žena. Ona je pravila baš konopac od koprive. Znači ona ga napravila, izvezla je jedno lep, onako, da kažemo, krug. Tako da može da se koristi za to, koristi se za tekstilnu industriju. Koristi se za organsku poljoprivredu, jer kopriva, kao što sam rekao, sadrži veliku količinu azota u sebi. Koristi se i kao insekticid i kao tečno đubrivo. Kao insekticid ostavi se 24 sata u vodi, posle se uzme pa se prska s njom. Prskaš, znači uzmeš tu koprivu, procediš i dok su mora 24 sata da bude zbog tih iglica da se ne bi dezintegrisale. Dobro. Procedi se, stavi su ono, kako se zove, za prskanje. Da, i onda prskaš, znači, biljke protiv tih štetnih insekata. Ja sam je prskao konkretno najviše, kako se zove, prskao sam trešnju jer ima neke kao vaši su bile, neke lepljive. I onda može da znači, ide tako, a može da se kombinuje sa nekim drugim biljkama kao što je zovo ili aptovina, to je još bolja kombinacija. Znači ima primjenu i organsko poljoprivredi, a na primjer, evo da kažem i recept za to organsko, odnosno za tečno đubrivo, uzme se, evo da kažem i za ovo, znači uzmete jednu kofu od 25 litara, stavite 2/3 koprivu, 1/3 voda, promešate znači, za insekticid 1 dan, a za tečno đubrivo bilo bi dobro najmanje 3 nedelje, jer tu mora da fermentira. I to će onako malo neprijatno mirisati, to ko živi u stanu nije baš preporučljivo uopšte, ali ko živi negdje u prirodi selu, tako, stavi se onako malo neprijatno, a miriše, ali to može da se pokrije nečime tako da onda se ni noseti. Da. I onda se to uzme, ali to onda ta smesa se uzme i mora da se razblaži sa vodom. Da se razblaži sa vodom i tako zalivaš određene biljke kojima azot prija, kao što je na primjer krastavac, kao što je beli luk ili tako neke druge biljke. Znači, primjena koprive je velika. Znači, za razne stvari. Eto, to sam rekao, na primjer, ko ima problem sa zglobovima, znači, ko ima, kako se zove ova bolest, sad mi stavite mozak. Osteoporoza jeste i to, ali ima još jedna druga, kad se javlja kiselina, giht, ko ima giht isto, znači, to je kiselina u kostima, treba da se žari tom koprivom. Tako da je, evo ti kažem jednu zanimljivu informaciju. A zato je ono kada se opečeš, pa stariji pričaju da je zdravo. Jes, tako je, tačno, znači baš zbog toga. Onda, na primjer, evo ti kažem jednu informaciju za koprivo. Za vreme rata u Bosni, tamo 94. 95. bili su tu ovi iz, kako se zove, KFOR-a. Neki bili su crnci, ne znam iz koje zemlje, da li Nigerija ili Niger, nemam pojma. I oni su, sa slučajem okolnosti, došli do nekog pucanja, oni su upali koprive. I oni izlazi iz kopriva i kada ono vide se plikovi po telu. I oni su spaničili jer oni nisu imali kontakt sa tom biljkom. I oni kad su došli tamo kod lekara kaže šta ovo je neki bojni otrov, šta je ovo, znaš. Nisu ni znali da je u stvari to te biljke koprive. Tako da kopriva je jedna ovako biljka, zato se zove kraljica biljaka. Znaš, jače imunni sistem, pomaže kod anemije, pomaže kod mnogih drugih problema. Znaš, i kod cirkulacije i zato je ona, da kažemo, kraljica i biljaka i njena upotreba je dosta velika. Eto. Rešili smo koprivu, druge dve.
Evo, na primjer... Šta bi izdvojio? Na što imam utisak? Imam utisak da su neke biljke ponekad u trendu. Da do sada niko nije pričao o sremuši i od sad, na primjer, pre 2 godine kao da je sremuš u trendu. I sad svi idu i beru sremuš, kao da nije postojao. To ti je ne samo vezano za biljke, to ti je generalno vezano i vezano za neke druge stvari po društvenim mrežama. Nešto nije uopšte bilo aktuelno i sad, posle koliko godina, ili tako neka knjiga koja je napisana pre 15-20 godina, nije ništa čitana i odjednom, znaš, kad krenulo. Mislim da je sad i tremu, šta je sad, da kažemo... U trendu, pa ti kažem šta je u trendu od tih biljaka, dosta su trendu ove koje rastu u Južnoj Americi, evo ti na primjer peruanska maka, onda ta ashwagandha, šta je još da kažemo, ta himalajska so, dobro to nije biljka, ali sve te neke stvari koje rastu u zemljama, drugim zemljama, znaš, i onda to kad dođe kod nas to je kao wow, to je nešto ovo, pazi, ta peruanska maka se koristi za cirkulaciju, a za cirkulaciju ti je dobra i naša domaća ljuta paprika. Ta peruanska maka, kako se zove, to je jedna biljka koja se stavlja u tablete i ti posle to piješ, a od Južne Amerike dođe do Srbije, promeni se sve i svašta, znaš. Drugo, to su tablete, najbolje da se konzumiraju biljke koje u sirovom stanju ili u vidu čajeva, znaš. Opet to što staviš u tabletu, oni mogu staviti 1% te biljke, a da stave, kako se zove, 90 nešto posto na neke druge supstance. Drugo, Bog je stvorio tako da na svakoj teritoriji imaš ono što je tebi potrebno. Znači, ashwagandha može se koristiti tamo kod njih, ovo kod nas i to je to, znaš. Eto. Tako da popularne su, da kažemo, razne biljke kod nas, a evo ti po mom mišljenju jeste žir. Odnosno hrast, ajde tako da kažem. Hrast se u našoj istoriji smatrao za sveto drvo. Jer, evo sad ću reći zbog čega, cijela biljka se isto koristi kao i kod koprive, pogotovo se koristio plod žira. Znači plod žir koristio se jer se od njega pravio hleb u stvari. I narodi su preživljavali na nema. Evo ti konkretno kod nas za vreme sloma Prvog srpskog ustanka 1813. godine kada su Turci žarili i palili Srbijom jer su se ove naše vođe povukle u Vojvodinu. Naš narod nije imao šta da jede pa je skupljao taj žir i od njega je pravio hleb i veliki broj našeg da kažemo našeg naroda je preživeo zahvaljujući tom hlebu od žira. Tako da kažem, zato se i smatra za sveto drvo, mada on ima neke kao ovako magijske rituale, odnosno koristio se za magijske rituale. Kora od hrasta je bogata sa taninima, to su ti gorke supstance i zato se koristi dosta kod sprečavanja dijareje. Znači efikasno zaustavlja dijareju kao što je, znači delovi kao što su delovi kore hrasta. Onda, na primjer, divlja kupina također efikasno zaustavlja dijareju, još neke druge, na primjer list od dunje. Onda upotreba hrasta kada ima jedan insekt koji položi jajašca u žiru i onda ne postane žir, nego postane kao, to se zove hrastova jabuka. To onako bude ovako veliko i tvrdo i ne može da se jede uopšte, ali u sebi sadrži veliku količinu tih tanina i to kad se prepolovi može da se narenda i da služi znači, kao za lečenje atletskog stopala. To je jedno glivično oboljenje. Onda list isto može da se suši, on pomaže jače srčani mišić. Eto, ne kažem, mislim da sam rekao nešto najosnovnije. Da, znači ne samo što se pravi hleb od tog žira, nego se pravi i ta kao bezkofeinska zamena za kafu. I to je, ja da kažem, to je prvi neki moj, da kažemo, korak vezan za javni izlazak. Jer ja sam prvo krenuo da se bavim sa tom kafom od žira, odnosno zamenom za kafu. Snimio sam sa momčilom i to onda, da kažem, ovako eksplodiralo je. Ta kafa od žira je ovako dosta zainteresovala ljude. Izuzetno je lekovita, pomaže dosta u lečenju štitne žlezde. Znači, pogotovo ta štitna žlezda veliki problem imaju današnje žene sa time. Zbog onog stresa, brzog života, loše ishrane, velikih obaveza i još nekih drugih stvari, imaju problem sa tom štitnom žlezdom, a kafa, odnosno napitak od tog hrastovog žira, može dosta da im pomogne. Ja sam upoznao neke žene koje nisu to pile, ali su promenile ishranu, prešli su na biljnu hranu i problem su skroz rešile. A znam neki ljudi koji su pile tu kafu od žira, korigovali su ishrane koliko je moguće, ali im je opet i taj žir im je dosta pomogao. Tako da taj žir je dosta, a drugo nema kofein u sebi, tako da ne stvara zavisnost.
Evo mogu da kažem kako se sprema, pa ljudi ako nalete na kako se zove u prirodi, uzmete hrastov žir, znači on je bukvalno kao ako moj palac, znači tolike, da kažem, dužine, možda i manji, ako pola, bledi kao krompir, a gorak je katastrofa, to ne može da sjede u sirnom stanju, gorko je zbog te supstance koje se zove tanin. Uzmete to, morate termički da ga obradite i da ga ispečete, posle kada ga ispečete, morate da ga sameljete i tako samomljevenog prokuvate vodu, stavite jednu kašičicu toga, da kažem, te smese i ostavite od 15 minuta i tako pijete. Tako da, eto, to je nešto što bi ljudi mogli da sami da naprave, a izuzetno je lekovito, on ima mako malo je opor ukus, znači nema ukus kao na standardnu kafu, na primjer. Drugo, ova žitarica, raž, ja sam pravio zamenu za kafe i od te biljke, pre isto ispeče raz, ima identičan ukus kao kafa. Tako da ovako, da se vratim na ovu temu, hrast je jedna biljka, ja sam rekao samo neke najosnovnije stvari vezane za to, biljka koja može na mnogo načina da se iskoristi za razne potrebe, drugo što ima dosta na našoj teritoriji, imamo hrast lužnjak, hrasta hitnjaka, ima cer, ima još nekih, da kažemo, 14 vrsta koji su zastupljeni na našem podneblju, dosta rasprostranjen i to je to. Znači te dve biljke, da kažemo, mogu dosta se koriste u našem narodu. I pre su se koristile, da kažem ovako. Sa najviše svrha neka biljka mene često podsjeća konoplja. I ti i ja smo se preko konoplje upoznali, to jest upoznali smo se, sećaš se preko grupe koja se zove životna sistema. I to je isto dobra priča, znaš, ali onda bi mogu da pričamo o tome sat vremena što se tiče te grupe. U principu postoji taj jedan odeljak grupe, ljudi gde se sastaju za mobe. Čini mi se da se to zove svetosne mobe u toj grupi. To je neka simulacija u stvari moba kako su ranije funkcionisali na selima. Ako ti sad i ja živimo u istom selu, pa ti ćeš doći kod mene i ja ću doći kod tebe. Znači ja tebi to u principu uslugu pamtim, samo ovi ljudi idu po celoj Srbiji i organizuje se. Znači ja sam uzeo sad domaćinstvo i treba mi 3 ljudi da menja crep i tamo napišem ima hrana, nema hrana, doveću ne znam babu, ona će nešto spremati i ljudi dolaze kod mene. Mi smo se upoznali na Kosmaju. Tamo smo bili kod Vesne, moguće da ćemo i sa Vesnom praviti neku vrstu ove emisije, nadamo se i tamo. Pričali smo već o tome i tamo smo se upoznali, to je bila druga kuća od konoplje u Srbiji. A druga, više, bila je jedna pre nje, ja sam mislio da je bila jedna pre, ali onako, dosta onako industrijski deluje. Ta kuća, meni se to baš nešto nije svidelo, njena kuća, ne znam da li si vidio slike kako na kraju kad je završila, ti ja smo radili onaj zadnji jedan zid, ali jako zanimljivo to što u stvari od konoplje je ona pravila blokove, to se zove, da li se zove konoblok, u mešavini sa još nekim, ne znam. Pa ide kreč, znaš da smo stavljali kreč. Da. Kreč, to smo stavljali i sad smo još stavljali, mislim da samo te dve stvari. Znaš, opet taj kreč ima istu svoju ulogu, jer služi za dezinfekciju, ali služi i da veže materijal. Jer sad ne da smo stavljali još nešto, osim znači, tih kao granulica konoplje, pa na mešalici, mislim da je to bilo. Bila je i voda, normalno mora voda da se promeša da bi to bilo kako treba, ali mislim da su samo te dve stvari bile. I jako zanimljivo, mnogo lepo izgledaju zidovi sada kada je kuća završena, isto izgledaju i napolje i unutra, jako je dobar izolator, naravno sad konoplja, to nam ti možeš, ako hoćeš jako kratko spomenuti, koje sve namene ima, ali generalno znači može i da se, ja sam nosio takvu majicu, nije baš najprijatnija za nošenje, znači odeća od konoplje, čorba od konoplje, neki čak i puše, da se pravi, dosta sad tu ima stereotipa, zato što uglavnom kad se kaže konoplja misli se na marihuana, ali u principu oni nemaju toliko veze jedne s drugim, ali tako? Pa tako je, da, znači te konoplje, pa i ta konoplja je, mislim, bila zastupljena i u našoj državi pre jedno 100 godina. Mislim da sam našao neku fotografiju gde su ljudi brali tu konoplju, pravili su i odeću i u ishrani su je koristili. Drugo, ima to konopljino ulje koji jeste stvarno lekovito. Što se tiče te konoplje, što sam još teo da se nadovežem, za tu odeću, znaš, ima, na primjer, i ti od ovaca, od određene vrste ovce, ako se to, da ti imaš tu, ne kažem kako ti kažem, tu neku kao obradu majice, ona se dodatno obrađuje, sad verovatno taj čovjek što je radio tu majicu mogo je to malo da bude nežnije da odradi. Verovatno može da se napravi kao ta današnja majica. Drugo, što se tiče konoplje, prvo ti kažem, ne znam ja nešto previše o njoj, znam da je bila zastupljena na našem prostoru, sad da bi ti uzgajao konoplju, to treba da imaš neke propise, neke dozvole, neke inspekcije da ti dolaze, pa koristila se dosta ovako na našem prostoru. Ne znam šta bi još mogu da ti kažem. Ima i lekovito svojstvo.
Sad da li se zloupotrebljava ili se ne zloupotrebljava, ljudi sve dobre stvari iskoriste i za loše. Mislim, to je možda ja mislim da je neutralno kao i nož, kao i društvene mreže. Mi sad nože možemo da isečemo salatu, da nešto presečemo neki konopac, a možemo i ne daj Bože da nekog usmrtimo. I tako isto i sa društvenim mrežama, mi možemo da saznamo neke mnoge dobre informacije, a možemo i da gledamo, nemam pojma, neka ubistva ili tako dalje. Da, može i konopac da se pravi. Mislim da je naša vojska, ne znam u kom ratu pravila konopac baš od konoplje. To isto kao i, znači, konoplje i kopriva su se koristile za istu svrhu. Znači, u tekstilnoj industriji plus, da kažemo, u toj nekoj građevinskoj. U stvari jeste, pa tako, kuće od konoplje, pravili su kuće, mada nije mi toliko poznato, više su pravili od te opeke od blata, na primjer, blata i sena. Tako da koristilo se i u te svrhe. Da. Da. Da li bi mogao još nečega da se setiš? Pa pravo ti kažem, ja što se tiče te konoplje nisam je nešto previše istraživao, znamo kao... Izviniš neke biljke. A misliš za biljke... Trave, da kažemo biljke. Tvoja knjiga se zove kako tačno? Moja knjiga se zove Hrana iz prirode. Nisam ti donao jer sam sve rasprodao, pravo ti kažem. Ne zato, ali kurs, to jest teme o kojima se tamo radilo, to su samonikle, jestive biljke iz prirode. Tako je, samonikle, jestive i otrovne biljke. Znači ja sam to napravio u mojoj knjizi, ima 83 biljke koje su jestive i ima 19 njih koji su otrovne. S tim što je plan je bio ja da napravim ovako sadašnje ima oko 251 strane. Ja sam hteo da ima to preko 500-600 strana, ali kad sam vidio da pošto ljudi generalno ne vole da čitaju tu literaturu koja je ovako malo, da kažemo, obimnija, onda sam morao da skratim na tih, da kažemo, 102 biljke, iako mi je u planu da napravim jednu baš onako dobru enciklopediju da će da bude jedno preko 500 biljaka, tako da... To je pretpostavljam sve neke najčešće. Pravo ti kažem, jeste, ali ja nisam kao, na primjer, neki što imam neku istu kući, neku literaturu, gde su išli redom, bukvalno evi šovoti orah, nego ja sam te koje su samonikle, jestive, koje se oko češće nalaze, a koje nisu drveća. To sam ja. Inače da sam tako išao redom, bukvalno, sedem sada odem negde u prirodu i sad redom ja bi dogurao preko 500 biljaka. Sad, baš zbog slabih rezultata, decenijema unazad, da kažemo ova opšta neka medicina, sve više u proteklih par godina sve više gubi na značaju. A alternativna medicina, prirodna medicina, kako je već ko zove, narodna medicina, narodni lekar, tako kako se zove, onaj ranije enciklopedija velika bukvar što su imali kućama. Pa i sad se zove, to je od Vase Pelagića. Da. Je sve više zastupljeniji. Tebe ljudi kontaktiraju na tvoji, kako beše, Facebook nalog? Pa Facebook, Instagram, website. Koliko često? Pa pravo ti kažem, svaki dan. Znači svaki dan uvijek je neko, posle nekog gostovanja kad je, da kažem, na nekoj većoj televiziji, onda je to malo učestalije. A koji su to najčešće zahtevi? Šta ljudi traže? Da li imaju problem sa, ne znam, štitnom žlezdom, sa bubregom, sa stolicom, ili jednostavno žele za svaku biljku da se raspitaju kako ona može da... Pazi, ima svakakvih. Neko, na primjer, interesuje ga, pošto ja generalno bavim se raznim stvarima, nekoga interesuje neki podatak iz istorije pa ga zanima moje mišljenje, nekoga zanima kako ovu biljku može da iskoristi, neko hoće da identifikuje, nije siguran koja je biljka pa je treba mene da pita, neko ima problem sa ovim zdravstvenim problemom, neko ima sa onim, tako da generalno pitanja su na razne teme, na primjer, sad sve više češće, pošto ja kačim sadržaj što se tiče i planinarenja, pitam me gde bi mogli da odu, ko je najbolji put do tamo, jer to su sve neke stvari o kojima se toliko ne priča, koji su bitne. Tako da ja dobijam zahteve bukvalno za bilo šta, znači za razne teme. Ali što se tiče tih ovako nekih zdravstvenih problema, najčešći zahtevi su, znači to neredovna stolica, znači problemi sa digestivnim traktom, onda na primjer šta još sa cirkulacijom dosta, štitna žlezda, čišćenje creva, čišćenje jetre, onda šta se još često ovako ponavlja, hemoroidi, kožne bolesti, alergije, nesanica, da, sad kad bi krenuo da pričam, kad bi se setio, ali generalno dosta toga se, da kažemo, javlja. Nekad zavisi, kada su sezone alergije, kao što je sada ovaj period, onda više ima toga. Onda, ne znam, kad su periodi slava, onda ima mnogo više ljudi koji imaju problema, da, visok pritisak, holesterol, to sam zaboravio da kažem. To starije, vjerovatno. Da, to je, pa pazi, u Srbiji 80% smrtnih slučajeva, ja mislim, je uzrokovano srčanim udarom. Visok holesterol, visok krvni pritisak. Tako da generalno ima mnogo stvari, sad kad bih krenuo da analiziram i što nisam ovako napravio neku statistiku, ali generalno javljaju mi se za sve i svašta. Znači i za kožne probleme i za hemoroide. Hemoroidi su isto dosta prisutni u našem društvu, pogotovo za starije osobe. Evo, mislim, ne samo za starije, evo i za naše godište. Javio mi se momak pre jedno, koliko je bilo, ne znam sad lupiću,
nije ni bitno, preskoro jednog vremena, ima 21 godinu, 3-4 dana nije išao uopšte na veliku nuždu. Jeo je suvu hranu na 3-4 dana, nije pio vodu, pio neke sokove i rekao, daj Marko, pomaži bre, ne mogu da idem u WC. Je to što on ne ide u WC utiče prvo i na njega kao ne može, želudac mu se poremetio, ishrana mu se poremetio, ima grčeve, boli ga, drugo toga psihički ubija. Znači ti to kad nisi, ti si onda potpuno druga osoba, nervozan si, šta god ti kaže, ti si mrzovoljan. I onda je rekao, ajde daj pomozi mi neko, da li ima nešto iz prirode što može da mi pomogne kako bi taj problem rešio. Ja vam rekao, vidi, možeš da koristiš biljku, to su takozvane purgativne biljke koje izbacuju sav sadržaj iz creva, da se koristi u kombinaciji sa tim nekim karminativnim biljkama koje smiruju organizam. Evo da kažem mi šta sam mu preporučio. Rekao sam mu možda da piješ čaj od krušine i da piješ biljku i čaj od nane. Znači pomešaš količinu biljke i jedne i druge iste da bude, staviš jednu kašiku toga u proključalu vodu, možda piješ 3 puta dnevno i vidjet ćeš rezultat. I on je to pio prvi dan. I bukvalno prvi dan i pio je pola drugog dana, koliko se sećam, i uveče je imao pražnjenje creva. Znači, i onda kad je vidio to da mu je pomoglo, on se oduševio. Jer ta krušina i ta sena, to su purgativne biljke, one rade ovo crevima u stvari. Znači, one stimulišu crevo da se što pre prazni. Da. I da to su mnogo efikasnije nego neke tablete što se preporučuju koje imaju isto i one efekte, ali daleko manje. Drugo, te tablete utiču loše na čovekovo zdravlje, jer sve to što unesemo jetra mora da preradi, a biljke su u prirodnom obliku i nema tu neželjenih dejstava. Naravno ima ako se unese u većoj količini, ali nema neko neželjeno dejstvo za neki drugi organ ili mislim da ljudi razumiju što sam hteo da kažem. Tako da i on je dobio tu pražnjenje creva, on se baš oduševio, ali onda je, laknulo me, bilo mu kao da mu je kamen pao sa ovoga, kako se zove, vrata. Odnosno sa glave. Ali onda je, posle toga je došao novi problem. On je od tog silnog naprezanja dobio je hemoroide. I onda sam mu rekao da koristi kantareonovo ulje, da mu se to što pre zaleči. I onda kad je to koristio, bilo mu je mnogo bolje. I onda je rekao, Marko, imate častim, hvala ti. Ja rekao, ništa, brate, samo nemoj da je iskreno obavezno da koriguješ i da ti to više to nikad ne ponovi. Zapamtio sam naravno nanu, ali nisam zapamtio taj drugi čaj i tu mešavinu. Kako se zove? Krušina se zove. Krušina, pretpostavljam da 99% ljudi isto nisu čuli za krušinu. Gde se to nabavlja? Znači, da li je to zdrava hrana, da li si to ti, gde, kako, šta? Ima više opcija. Inače, izvini, to je jako važno da spomenemo zato što je u današnje vreme sve košta, svaki korak, svaki uzdisaj. Tvoje ture su besplatne. Tako je, da. Znači, edukativni besplatne. Uvek su bile, sećam se, besplatne. Tako, pa i uvek. Znači, što se tiče okoline Beograda, uvek je besplatno i ovo što on je po Srbiji isto je to besplatno, samo gorivo platimo. I to ima posebna priča zbog čega je to tako, ali kad bi krenuo, pazi, ja 3 godine, evo i to isto je jedan zanimljiv podatak, ja 3 godine već vodim te organizovane ture, vodio sam preko, evo sad je 2500 ljudi. To je ogroman broj ljudi, vodio sam i naše, vodio sam i stranci, Norvežane, Šveđane, pripremao sam jednog mog prijatelja za Legiju stranca, znači on je prošao kroz moju obuku. Evo ga sad je tamo u Nigeru, kako se zove, pozdrav za njega ovim putem. Obuku u vezi čega? U vezi preživljavanja u prirodi, orijentacije u prirodi, ishrane u prirodi i lečenje u prirodi. Eto, to su ovako neke oblasti gde nema nekih stručnjaka. Ovo oblast što ja zastupam eventualno ima u vojsci i to u specijalnim jedinicama. Znači 72. i koje je već. Si imao neku saradnju, neki razgovor sa njima nekada? Pa jesam, ali nisam kao organizaciju, nego sam sa pojedincima. Dolazili su im ovako neki pripadnici, kao što je on, na primjer, on je bio u Padobranskoj, on je to prošao. Tako da generalno vodio sam, da kažem, 2500 ljudi, što uopšte nije malo, raznih ljudi, stranaca i naših, i svakakvih, kako pravo da ti kažem. Nego šta sam sad teo da kažem, nešto vezano... Ali čovječe imaš 23 godine. Tako je, jeste. 2500 ljudi. Pa 2500 ljudi. Ja sam čuo generalno ovako za tebe, kao da si poznata ličnost, pa sad čuješ negde sa strane, ako se vrtiš u toj nekim alternativnim prirodnjačkim krugovima. Pa tako je, da, tako je. Ma da pravo ti kažem i neki koji nisu tim pričama ovako te prepoznaju, znaš, čuli su te negde, videli su te, jer evo, na primjer, sad sam prošle nedelje sam vodio, da kažem, tu pešačku edukativnu turu, napunili smo jedan GSP autobus. Da. Ono bilo nas je preko 30. Pazi, 30, a ja 23 godine i drugo nemam neki uticaj, da sam bio i po medijama i tako dalje, ali opet, ja 3 godine to radim. Dobro, postoji interesovanje ljudi, to je jako važno. I znaš šta je ono što je meni jako drago, što nisu samo stariji ljudi u pitanju, nego su ljudi i naših godina i mlađi isto, ja vodio sam i mnogo mlađi ljude i stariji su i to je meni drago. I ono što mi je još draže, što ih ima stalno, ni ono jednom organizujem jednu godinu dana, dođe njih 30 i ćao, znaš, to. Koji su ti planovi, projekti za dalje? Pa evo sada u nedelju, sad ne znam kada će ovo izaći, ali vidjet će ljudi verovatno. Organizujem tu olimpijadu starih sportova. Dobro.
Jer ja, pored ovoga što radim neke, da kažemo, i druge projekte. Ja sam oformio udruženje građana Ostružnice, znači ja sam predsjednik tog udruženja. Mi radimo razne projekte u cilju jačanja našeg naroda po mnogim pitanjima. Tako da sad spremamo tu olimpijadu starih sportova koja ima za cilj promociju starih sportova, veština, okupljanja većeg broja ljudi, promociju nekog zdravog života. Koje će tu discipline biti? Biće 9 disciplina, biće bacanje kamena sa ramena, biće nadvlačenje konopca, biće skok u dalj, biće trka u džakovima, biće preskok motke, biće nadvlačenje motke, biće krajcerice. Krajcerice, što je to? Krajcerica je krajcer, dalje nemačko novčić i onda se odredi kao jedna linija, imaš takmičare sa strane 1, 4, 5 i oni uzmu novčić ovako i onda ko najbliže baci toj liniji, on je pobjednik i on uzima te novčići. S tim što mogu da se koristi klikeri, to je isto jedna ovako stara, da kažemo, igra, eto i da pokažemo i da mislimo i na to. Tako da biće i trka za zadovoljstva za decu do 6 godina i pripremio sam nagrade za njih isto, tako da... Super zvuči. Uradio sam i medalje, znači sve će biti u fullu, bit će i uzučenje, da, pripremili smo i kulturno-umetnički program, bit će folklorno udruženje i tako, bit će neki ljudi, neke recitacije, crkveni hor, školski hor, planira se veći broj ljudi, tako da eto to, ova manifestacija ima za to cilj. Kaži mi, sem toga neki projekti putovanja, možda da se upoznaš sa prirodom i negde drugde, ne znam koliko on je, taj tvoj drugar u Africi, gde je sada? Pa trenutno sad ne znam koliko bi smeo da pričamo, ali možemo i o tome da pričamo, ako hoćeš, mogu ukratko, evo. Ne znam samo koliko može to znanje odavde, iz ove naše, da kažemo, flore i faune, da mu posluži tamo, zato što je tamo sve potpuno drugačije, znaš. Ne verujem da će sada, ako bude trebao napravi konac, ako bude nešto stani pani da nađe negde koprivu. Slične su biljke. Drugo, nije samo tu, nisam njega spremao samo za to, nego i za orijentaciju i za neke druge stvari. Ali tamo je klima potpuno drugačija, ono preko dana je, malo osjećaš, mislim, temperatura oko 35, a u stvari subjektivni osjećaj je jedno 45, ono tamo katastrofa. Tako da oni sad tamo, zato što je ta Francuska, odnosno Niger je francuska kolonija. I sada 80% energije koju oni dobijaju Francuzi jeste iz nuklearnih elektrana. A taj uranijum najviše ima tamo u tim zemljama koji su ovako siromašni. Oni njima daju tamo tim predsjednicima određenu sumu novca, oni to zadrže za sebe, a narod pati. I sad su se oni tamo pobunili, isto sve, znači prozapadna i proistočna, kako se zove, vlast, i onda tu dolazi do komešanja i trenutno su pripadnici Legije stranaca tamo. Da. I sad ima tu priča, ali sad ne ulazimo, to su neke druge stvari. Sa svim tvojim znanjem. Marko, hvala ti, razmišljam se da li smo nešto zaboravili, hvala ti što si bio gost, napokon si došao. Tako, jedno da se dogovorimo, nikako se dogovorimo. Da, od početka smo zapravo trebali da se vidimo, stvarno sam uživao, stvarno je bio onako dosta edukativan razgovor, tako da... Ne, pa drago mi, eto, ako će ljudi nešto da saznaju novo, jer poenta je u stvari u tome da ne budu neke priče, neke gluposti da su, mislim, mi gađamo jajima ili da pričamo neke budaleštine, poenta da ljudi iz nekog tog razgovora izvuku barem jednu neku korisnu stvar da im pomogne za svoj život. Nadam se da ćemo jednog dana da se vidimo i van studija sa kamerama na terenu. Može i to je isto jako zanimljivo. To je isto neki naš kao za sada zamisa u glavi za sada imamo, mislim radimo isto i tako na tome, tako da hvala ti još jednom. Ništa, hvala tebi. Čekat će vas Markov profil dole u opisu klipa, možete da ga pitate šta god vam padne na pamet. Isto tako njegova knjiga, rekao si da se zove kako beše? Zove se Hrana iz prirode. Hrana iz prirode u PDF formatu. Tako je, znači možete na Google da ukucate Hrana iz prirode PDF, besplatno da skinete i to je to. Tako je, još neki gostovanja po YouTube-u, tako da vidimo se uskoro sa još zanimljivim pričama, like, share i subscribe, vidimo se uskoro. Ćao, hvala ti Marko. Hvala tebi.